Priče Solomonove 27. Ne hvali se sutrašnjim danom, jer ne znaš šta donosi taj dan. Drugi nek te hvali, a ne ti sebe samog. Neznanac, a ne usne tvoje. Težak je kamen i pesak je težak, ali od oboje je teži bezobrazluk bezočnoga. Okrutan je bes, srdžba je goropadna i sa ljubomorom ko da se suoči. Javni ukor je bolji od tajne ljubavi. Pouzdanije su modrice od onoga koji te voli, od mnogih poljubaca onoga koji te mrzi. Sita duša sad će meda gazi, a gladno je duši slatko i sve gorko. Poput ptice proterane iz gnezda, takav je i čovek proteran iz svog zavičaja. Ulje i miris dragi su srcu i sladak je prijatelj koji od srca savjetuje. Ne napuštaj prijatelja i prijatelja svog oca. Ne odlazi u dom svoga brata na dan svoje nevolje. Bolji je sused koji je blizu nego brat koji je daleko. Mudar budi, sine moj, i srce mi razveseli, pa da mogu podrugljivcu reču da uzvrati. Obazriv čovek primeti nevolju, pa se skrije, a lakoveni idu dalje i budu kažnjeni. Uzmi haljinu onome što jamči za tuđinca, i zalog mu uzmi kad jamči za tuđinku. Ko od ranog jutra svoga bližnjeg blagosilja na sav glas, to će mu se računati kao kletva. Žena svadljiva je poput stalnog pokišnjavanja po kišnom danu. Ko nju obuzdava, vetar obuzdava i kao da drži ulje u desnici. Gvožđe se o gvožđe oštri, a čovek se oštri od čoveka. Od smokvinog ploda ješće ko se za nju brine. Poštovan će biti onaj koji štiti svoga gospodara. Kao što se lice oslikava u vodi, tako se i srce čoveka u čoveku vidi. Kao što su i svet mrtvih i trulež mrtvih nezasiti, tako su nezasite i oči čoveka. Topionica je za srebro i peć je za zlato, a čovek se iskušava pohvalama koje prima. Istucaš li tučkom nerazumnog sa prekrupom u avanu, njegova se ludost neće skinuti sa njega. Svoje stado dobro pazi, pobrini se dobro za krda svoje, jer i metak ne traje do veka, a ni kruna kroz sva pokolenja. Kosi se trava da nova nikne. Sakupi se seno po brdima, jagnjad te oblače, a jarcima plaćaš za polje. Tad imaš obilje kozjeg mleka sebi za hranu ukućana, za život sluškinja svojih.